Baba, ja sam li ti stotnu puta rekao da se skloniš od tima mašina, ženo Božja, nemam više krmaka da koljem za zadušni ručak, a nemam ni papara da ih kupujem. Pa što je tebi ne smetam ja? Ja samo pratim da dobro utaba taj asfalt. Da utaba, joj Bože, jesi te, do glava kokoma, azga. Halo, ja sam. Jel je došli? Eto me! Baba, dobro, pazi, šta sad radiš? Dobro, ruđe, sastav!